na večer, večino sem hodilo dve, tri fambeji v jednu fambeji sami, v jednu kuću. I tamo se bude pričalo svašta. Istorije, svakove istorije. O Bertoldu, o Pidokiju. A šta je znam? Onda neki bude počeo, a ja sam vidio nekoga čovjeka tu, po noći nekoga čovjeka tu. Neki je vidio nekoga velikoga prasca, neki konja. I onda mi, kako djeca, budemo imeli straha. Da to ćemo vidjeti mi, a to nije bilo niš istina, to bude tako budu postavili pitanje. I to je ovaj, to što bude tako, što bude večer pasala u Petrolejku, a za poj doma bude skuro, onda se bude stavilo koma drva na vatru i ono žar se bude kresilo spreda pomalu da se vidi put, jer put nije bi lepi. Su bile groti, svašta. I to je tako bilo. Onda. A sada imamo i cestu i sve, sad je drugče.